MTU je, Đorđe, velika promjena za Pazovo. Pazovo ima malu stopu nezaposlenosti, jednu od najmanjih u Srbiji, ispod 5%. Međutim, MTU donosi nešto novo. I za samu Pazovu donosi mnogo više prihoda. Lakše i brže ćete raditi lokalne puteve, sve komunalne probleme rešavati. Zaposlit će se deo ljudi iz Pazove. Deo naše dece u tehničkoj školi u Pazovi na vreme će i uz donacije MTU-a učiti kako i na koji način da radi u jednoj od najmodernijih, tehnološki superiornoj kompaniji kao što je MTU na avionskim motorima, na avionskim mašinama. Ovako je govorio predsednik Vučić o benefitima koje donosi MTU u opštinu Stara Pazova. A u ekskluzivnom intervju pitali smo prvog čoveka opštine Stara Pazova, Đorđa Radinovića, šta znači dolazak nemačke kompanije za građane. Pa kako je rekao predsednik Vučić, za to je zaista bio veliki trud i veliki rad. Čuli ste da 3 godine MTU pregovara sa našim republičkim organima, ali naravno i sa nama ovde u lokalnoj samoupravi. Svaki sastanak posle republičke vlade ili predsednika Vučića nastavljan je ovde kod nas u Staroj Pazovi. I zaista smo ponosni da smo izabrani kao lokacija pored, kako je rekao predsednik, toga da je Srbija izabrana i da je izabrana naša opština. Zaista mogu samo da kažem veliki trud svih mojih saradnika i kompletne lokalne samouprave i velika želja da ovakva kompanija, pored toga što u Staroj Pazovi zaista ima veliki broj velikih kompanija, ali ovo je kruna na sve ono što se do sada dešavalo i ovo je jedna od najvećih, kompanija u Evropi. Čuli smo preko 400 novih radnih mesta i plate iznad proseka nisu precizirane tačno, ali svakako će biti mesto gde će ljudi želeti da dođu da radi. U prvoj fazi je 400 do više od 400, negde blizu 500 radnika, u krajnjoj fazi negde se očekuje od 1800 do 2000 radnika. To je ogroman broj ljudi, plata će biti na mnogo višem nivou, zaista nije uputno o tome govoriti, ali rekao je predsednik 2-3 puta veće od prosečnih plata. U Staroj Pazovi su inače plate iznad proseka za Republiku Srbiju. Isto tako te neke strane kompanije i pogotovo Nemačke podigli su taj nivo plata. To je ono što smo želeli još ranih 2012. godine kad smo preuzeli vlast, kad smo počeli da vodimo opštinu, da konkurencija dovede do povećanja plata. I sada će ovdje u Pazovi veće, velika borba za dobrog radnika, na što smo ponosni, jer to je ono što činimo za naše građane da žive bolje, naravno, sa većom zaradom. MTU zaista, ne bih mogao reći težak pregovarač, nego zaista sve do detalja su morali da znaju i sve da im bude jasno i bit će velika ulaganja lokalne samouprave. Predsednik je rekao za ulaganja Republike Srbije, ali veliko ulaganje ima i lokalna samouprava u infrastrukturu da obezbedi uslove kakve je MTU želeo. I na kraju moram da kažem da kada su po prvi i drugi put borali predstavnici MTU-a da su rekli da su u Staroj Pazovi našli industrijske zone kao u Nemačke. Dobro, ono što je još bitno napomenuti jeste saradnja sa tehničkom školom, je li tako? Jeste to jako važno. Trenutno 2 odelenja po njihovim programima razvijenih svetskih i evropskih kompanija. Tehnička škola naša je, znači, formirana 2 odelenja, ali ono što je još važnije, to je uz veliku podršku predsednika Vučića, Ministarstva prosvete, saradnja lokalne samouprave, gradit će se naredne godine nova tehnička škola, tako da generalno mladi iz okruženja, iz Srema i šire, iz cele naše republike, moće ovdje školu i posle toga dobijaju ne samo posao u MTU. MTU to nije ni uslovio, iako je veliki donator za tu školu, moće u svim sada modernim kompanijama koje su došli i dolaze u našu zemlju da rade ti mladi ljudi i da jednostavno ne razmišljaju o odlasku iz Srbije. Ovo je prilika da pitamo da li imamo još nekog investitora u najavi ove godine. Pa imamo zaista, mislim, veliki broj, jedno 5, 6, 10 do kraja godine mogu da CTP gradi svoje objekte kako sagrade, oni su grade distributivne centre, u pregovorima su sa jednom isto velikom nemačkom fabrikom da im grade fabriku za proizvodnje automatskih menjača, to je negde drugi po nivou, MTU je zaista to zasenio, ali imamo veliku kompaniju transfera Beograd, špediciju koja gradi svoju halu, počela je izgradnja Beogradu, proširenje Milšpeda i tako dalje, kažem, desetak novih
preduzeća će doći u ovoj godini, što znači da sljedeće godine, kao i ove godine gdje smo do 1. maja imali povećanje budžeta, odnosno na prošlu godinu negdje oko 320 miliona. Svake naredne godine, ja to volim da kažem, da oni koji budu posle 10 godina vodili lokalnu samoupravu Staroj Pazovi, zaista financijskih problema neće imati. Hoće li imati ko da radi u svim tim fabrikama? Da li ćete morati da uvozite radnu snagu iz drugih opština i gradova? Pa mi već primetno, verovatno i vi zapažite, veliki broj stambenih zgrada se gradi u Staroj Pazovi. Veliki broj ljudi iz Beograda, sa juga Srbije, iz Banata, doseljava se ovdje u Staru Pazovu, što je i bio naš cilj i što jeste cilj, i težimo ka tome naravno da i po broju stanovnika steknemo uslove, dobijemo u nekom najmanjem status grada.